Milena Cerovšek, predsednica Skupštine gradske opštine Kostolac, sazvala je za sutra 19. redovnu sednicu opštinskog parlamenta. Na dnevnom redu je razmatranje i donošenje odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta gradske opštine Kostolac za 2022. godinu, kao i rešenja o usvajanju izveštaja o radu uprave gradske opštine Kostolac za 2022. godinu i odluke o razrešenju i imenovanju zamenice predsednika izborne komisije gradske opštine Kostolac u Kostolcu u stalnom sastavu. Na ovom zasedanju je donošenje rešenja o obrazovanju komisije za rodnu ravnopravnost gradske opštine Kostolac, o razrešenju i imenovanju jednog člana komisije za propise, predsednice jedne članice komisije za privredu i finansije, zamenika predsednice komisije za predstavke i predloge i zamenika predsednice komisije za dodelu povelja i